ako si javna ličnost, nisi javni WC. Društvene mreže nisu lečilište za frustracije, nego psihijatrijske ustanove. Ja što sam prošla i preživjela što se tiče bar tih nekih stvari, ne znam kako se nisam ubila. Ja dobijam odvratne poruke, čak su počeli moje dete da mešaju. Napišu ti kao, ej, znam gdje živiš, imam da ti je mater, klošare, jedan. Imam dosta pornografskih poruka, šalju mi polne organe, šalju mi pozive na različite stvari koje su naravno ružne i koje su neprimerene za jednu damu kao što sam ja. Napišu, glupa si, vidi kako si mršava, sram te bilo gdje ti je dete. Čovjek koji može da priča gadosti o deci, taj čovjek ne treba da, možete da postoji. Vi, ljudi javnog posla, moraju da znaju da će toga biti i da se spreme i samo da ne obraćaju pažnju na to. Bilo je svakakvih i pretnji, bilo je, stavit ćemo ti bombu pod auto i te neke gluposti stvarno, i da dolaziš ovamo, nećeš se vratiti. Pa evo, obično ako neko preteri, ako baš neko je naporan ili mi u tom trenutku ne legne, onda da. Nekad volim čak i da uđem u raspravu, to ako sam baš zalodan. Nasilje na internetu se konstantno dešava u našem okruženju, posebno zato što smo javne ličnosti, ali ono što ja uglavnom radim to je da ga ne trpim, već isključivo biram da ga ignorišem. Vam pregrš komentara stigne sa odvratnom sadržinom, poput toga tebe majka trebala baciti na đubre, kada si se rodila treba te ubiti, treba ti polomiti kosti. Želim da kažem još jednom stop nasilju na internetu.